ajde ovdje ćemo neka se čuje pesma, sve čestitke za ovu pobedu, dva gola si postigao, sazrevaš kao fudbaler, konačno jedna pobeda u kojoj ste pokazali pre svega kvalitetnu igru u prvom poluvremenu, a kasnije došlo sve na svoje. Pre svega hvala na čestitkama, ipak tri utakmice na domaćem terenu, nerešen rezultat, morali smo danas da pobedimo, pružili smo dobru igru, kontrolisali smo loptu sve vreme, da, postigao sam dva gola. Mislim da ćemo i sledeću utakmicu isto tako dobro da odigramo. Ne znam još kakve su ekipe. Važno da dobijemo. Da. Čestitam. Hvala.